Dobar dan. Izvolite, šta vam treba? Dobar dan. Dajte mi, molim vas, 1 kilogram jabuka. Crvene ili zelene? Bolje crvene, slatkije su. Evo, baš su sveže, stigle jutros. Želite li da vam spakujem u kesu? Da, hvala. I još pola kilograma paradajza. Imamo domaći i uvozni. Koji želite? Domaći, naravno, boljeg su ukusa. Dobar izbor. Da li vam treba i krastavac? Vrlo je svež. Može jedan veći. U redu. Da li kupujete i hleb? Danas imamo sveži ražani. Da, jedan ražani hleb, molim. Da li želite nešto od mlečnih proizvoda i sir, jogurt? Dajte mi 1 litar jogurta i malo sira za salatu. Sve zajedno je 980 dinara. Plaćate gotovinom ili karticom? Karticom, molim. Izvolite, samo ukucajte PIN. U redu. Hvala vam. Hvala vama, prijatan dan i dobar apetit. Doviđenja. Doviđenja. Dobar dan, da li imate sveži sir? Dobar dan. Imamo više vrsta, kravlji, ovčji i kozji. Koji želite? Možete li mi preporučiti nešto blaže po ukusu? Preporučio bih kravlji mladi sir, veoma je mekan i blag. Dobro, dajte mi pola kilograma tog sira. Izvolite, želite li još nešto? Imamo i domaće mleko. Da, dajte mi 1 litru mleka. Sve zajedno je 550 dinara. Evo, izvolite. Hvala vam. Hvala vama, prijatan dan.